Igdesa bilir što ima da mergavim kd, danas ćemo igrati Tenki online. Sad se svi pitate zašto Tenki online, zašto nije FIFA 14 ili Whisper Challenge za onaj specijalni video. Evako, ja i Touch GFX smo već snimili specijalni video, FIFA 14, ali ne možemo ga objaviti zato što nema ton. Zaboravili smo uključiti, stavili smo na slušalice, ali nismo radili preko slušalica. E sad snimit ćemo ponovo, sad ne znam tačno šta ćemo snimiti, ne znamo ćemo o FIFA ili ćemo s nekim drugim, vidit ćemo. Danas igramo, znači, Tenki online. Malo ćemo proći kroz misije, znači dobijete svaki dan po 3 misije, ja sam danas dobio da završim prvi u borbi, da sakupim ovih 5 bokseva, double armor boxes, i da ubijem 10 protivnika. Danas ćemo igrati na deathmatch, znači idemo 19 ljudi, može, Kungur deathmatch, može, ova mapa je okej, idemo. Znači, ja sam peti rank, znači snimamo jedan specijalni video koji će biti, ja mislim, za 50 subscribera, ne znam tačno kada će biti, još ga snimamo, znači sad ne znam, to možda neće uopšte biti specijalni video. Snimamo sve rankove, znači rank up, i snimamo od petog, pa ćemo opet možda od prvog, bit ćemo, uglavnom od petog snimamo ranka, ja sam Master Corporal, snimali smo kako sam postao Master Corporal od Corporala. Znači sad trebamo imati 7100 poena, imamo 5408, znači trebamo imati 7100 poena da pređemo u drugi rank. Nadam se da se to barem malo skontali, a imamo dijamanata 1963. I ljudi, sad čim se ovo napuni, idemo u borbu, znači igramo deathmatch i idemo. I evo nas ljudi, stigli smo u borbu. Idemo. Nadam se da se dovoljno pojačana igra, sam malo da se smaknem miš. Nadam se da je dovoljno pojačana igra, da čujemo. Ovoga ćemo sad pokušati da ubijemo. Znači ova igra se ne igra na miš, ima, ja mislim, ova igra na nekim drugim opcijama da se igra preko miša, ali ova igra je dizajnirana samo za tastaturu. Evo, nismo mi zapravo ubili, joj, ne, ništa ljudi, idemo ponovo. Znači, odmah vas automatski stvara. Znači, moramo ubiti 10 ljudi i moramo biti prvi u misiji, iskupljati armor. Ne, umri. Ovoga ćemo killat sada. Zakričio me malo. Ako vas pogodi, direktno mrtvi ste. Sa ovim oružjem. Znači, ja mogu mijeniti oružje, imam u garaži drugi oružja, ali ja bi najviše volio vatru. Ovo mi je najbolje, pored vatre. Imam onaj ledeni zrak, samo što ono baš i nije nešto. Vatra je najbolja. Ledeni zrak isto ubija, ja mislim, brže od ovoga. I niste, mrtvi smo. Koji sam? Nije dobro. Moramo sad, evo ovoga ćemo pokušati killat. Dobro, želi da igra sa mnom, ja se zovem Amar Cazin BiH. Znači evo, gore piše Amar Cazin BiH. Nek me doda u prijatelje, ko zna, nek mi znači doda u prijatelje da igramo skupa, pa ćemo se dogovoriti da igramo, znači. Moram dodati na Skype, znači uvijek stavljam svoj Skype. Koji pogodak. Znači nek me doda na Skype i nek me doda u prijatelje ovdje na Tenkiju i igrat ćemo skupa, nema nikakvih problema. Snimat ćemo ako treba, znači ako želite snimat ćemo skupa. Da se malo družimo. Dobro, ubili smo ga. Ne. Mogli smo sa umrijeti. Znači ja sam ofarbao svoj tank, zato je ceno bil. To mi daje samo malu snagu, ne daje čudo snagi. Znači danas ćemo snimati 10 minuta, najviše nećemo čudo snimati zato što duže se uploade. E, ovo vam se ne bi trebalo desiti. Jer onda ste baš gotovi. I onda kliknite samo delete.
Evo, ja mislim da me ovaj ubio, da. Nisam sam. Idemo dalje. Ja mislim, ja sam ubio, ali kako mi nije gore? Brzina, to mi treba. Znači, da li morate isto kupovati prema brojima? Evo, taj ledni zrak ja imam. Dobro. Ups. Ja njega, onaj mene, okej. Pam, pam. Znači, to je malo beatbox. Idemo, da nekoga ubijemo. Evo ovdje ima čudo. Jesmo li mi ubili? Nismo, to je ovaba. Sad, umri prije mene, umri prije mene. To! Nismo ga mi ubili. Molim. Ništa, idemo kupiti brzinu da pobjegnemo odavde. Ne, ništa ljudi, idemo i mi sve kupiti. Nešto. Garaž. Sad se nadam da me sad niko neće ubiti dok sam u garaži. 5.088. A, neko nas je ubio već. Znači, ovo je sigurno. Još jedan hitac i mrc. Hajde više. Ja sam rekao da ćemo umrijeti. Evo, freeze. Idemo uzeti freeze. To je znači kao ledeni zrak, tako nešto. To ja sam ga ubio. Čuvaj. Ja sam ubio dvojicu, a ne jednog. Ali sam hama mrtav. Treba mi zdravlja, ne mogu ga kupiti. Ne. Umri ti prvi, umri ti prvi! Jaha. Ne mogu da vjerujem. Idemo onoga ubiti. Ako uspijemo. Upotrijebit ćemo svoje skill. Ah! Kraj. Kraj. Nešto, idemo opet. Snimam već 7 minuta, znači još malo ćemo i to bilo to. To je samo da vam, znači ovo je prva epizoda Tenkija online. Samo da vam pokažem, znači kakva je to igrica. Tu istraga gore, ne ja da umrem, tu. On je umrao, nisam ga ja ubio. Ne. Znači ovo je samo prva epizoda, da vam pokažem kakva je to igrica. Osjetit ćemo, znači i nju igrati. Predložio mi je Tači GFX da snimim sve Battlefield 3 i da i on će sve skin da igram online. Vidjet ćemo. Ako uspijem, skin ćemo znači sve Battlefield 3. Ne. To, ubili smo ga. A sam opet mrtvi. Oj, zabole me uši od slušalica. Tačno crkva je. Idemo pokušati ovoga ovog, tako uspijemo. Ova ima ono jako oružje, ova ima jako oružje, ali ćemo li uspiti, ali ćemo li uspiti? Mrtav je. Hajdi, hajdi, ne. Ne, nemoj, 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 bitch blog, nemoj, nemoj, ne. Da li je moguće? 8 minuta, da, znači, sad ćemo još malo prekinuti i to bi bilo to. Jer nešto nas danas ne ide. Jednom sam igrao... Hajmo ovoga dok se nisam. Šta ćeš, ne mremo sve. Wow, šta je ovo bilo? Ništa ljudi, to bi... A idemo do 10 minuta, nećemo još odebljivati. Idemo na 10 minuta, znači... Juče smo ja i Tači snimali FIFA. Pobjedio sam 2-0, ali na produžecima. Dva gola Pedro. Pobjedio sam ga, ali nismo uspjeli, eto. Da snimimo zvuk. Sad, nemoj sokćeti! Umri! To. Kako je bilo ovo blizu? Kako je ovo bilo blizu? Umri je, nek jedan umre od mene. To je bilo super. Ne mene, zakači ti! Ništa ljudi, to je bilo to od ove epizode Tenkija. Znači, lajkujte, subscribe, shareujte i komentirajte naravno. Znači,
Šerujte na Facebook ako vam se sviđa, lajkujte. A ne. Pišite u komentara prijedloge još ne, za nekakve igre. Znači, Tarik mi je rekao, ja pošto imam, znači ja imam 8 giga rama i sve, ja imam sve što mora podnositi GTA 5. Ja sam sve mislio s njim GTA 5, ali sam mislio da ne može na dva, na dvije, znači pišite mi u komentare da li GTA 5 može na dvije jezgre. Ja sam gledao na YouTube i izgleda da može na dvije jezgre, ako mogne, skinit ćemo njega i snimat ćemo. Jer on meni može, zato sam i nadoljeđivao kompjuter, računar, baš zbog GTA 5 da možemo njega igrati. Ali kad sam saznao da mora 4 jezgre, onda sam malo bio tužen. Ali saznao sam sad da može na dvije jezgre, pa ako mogne, super. Ti umriješ od mene. Dobar. Možda prođemo misiju, čekaj samo, prošli smo misiju, odla smo u blud, da se, sam malo, da vam pokažem, znači šta se desi kad prođete misiju, odete na misije. Evo, ubili smo 10 i dobijete onda ovo, dobijete znači nešto, evo sad ćemo izaći iz ove. Izlazimo iz ovoga. Znači, lajkujte da podržite serijal, lajkujte klip. I to bi bilo to, ljudi. Vidimo se u sljedećem klipu i ćao!